Kakav si imitator? Pa ja generalno mislim da nisam nešto posebno, ali postoje možda dve osobe koje mogu dobro da imitiram. A to su? Možda čak i tri. Pa to su Zlata Petrović, to je Lepa Brena i to je Mira Škorić. Njih tri? Njih tri. Daj mi sad malo, na primjer, Miru ili Brenu. Daj mi na seku samo da čujem kako to ide. Pa znate šta je u ova seka, Aleksić došla tu, pokazala nešto bele zube, ipak se zna da sam ja Vilica Estrade, tako da molim te, seko, izađi sa bine, prestani se folirati, moji zubi su najlepši. Naravno, ovo je sve iskriki, ali ovo sam ja sve izmislila, da ne bude da to Brena stvarno rekla. Da, ne, da. A ovo je Mira? Pa Mira psuje, onda morala bi... Dobro, sad ću ja bip. Da. Pa evo Mira kada se iznervira kada je novinari slika i dok se ona šminka. Halo bre novinari, izađite odavde, materina, šta mislite? Slikate pevačica ovako onako, nemoj da pucam u glavu, halo bre! I treća je Zlata Petrović. Zašto baš Zlata? Dobro, mislim... Ljubav je igra, ne ravan.